čestitam vam 5000. broj, želim vam barem još toliko brojeva za prvo vreme, pa poslije ćemo da vidimo. Najviše volim da čitam vaše rubrike sport i zabava. Još što se tiče zabave, uvijek imate aktualne vesti, zanimljive reportaže, saznajete svašta, mislim, tako da tu ima uvijek nešto da se dobro i novo pročita, sport ono volim kao i svaki muškarac, normalno. Tako da, eto, to su neke moje omiljene rubrike, mislim, sve ste dobri. Sve čestitke naravno novinarima Alo dnevnih novina kao i čitaocima u susret 5000. broju. Ono što mogu da kažem da sam verni čitalac vaš, čitateljka, naravno rubrike koja govori o svim temama iz oblasti zdravstva. Moram da napomenem da donosite najnovije informacije i da ih rado čitam, kao i sve ostale iz političkog života, društvenog života, kao i modni blog. Volim Alo novine, volim vašu zabavu i volim da čitam ono što vi pišete. Volim Alo zato što ima dodatak na žene. Volim da čitam Alo, a najviše od svega volim vaše ukrštene reči. To mi je najdraže. Čestitam. Zdravo, jedan veliki pozdrav za sve čitaoce i poštovaoce Alo novina i Alo portala. Želim da vam čestitam na 5000. izdanju i želim vam da budete još uspešniji, još bolji. I vi znate da ja Alo volim zato što Alo uvek ima najekskluzivnije priče, najbolje novinare sa kojima se uvek slatko ismejem, tako da puno vas ljubim i pozdravljam i družimo se uskoro. Da pozdravim sve čitaoce dnevnog lista Alo, da kažem da volim da čitam Alo. Prvo mi se sviđaju te naslovne strane koje su vrlo pregledne. Ne daje se prostor nekim ljudima kojima zaista tu ne treba da bude mesto. I ono što sam ja primetila jeste da je dnevni list Alo dosta poradio na svojim političkim rubrikama i na tom političkom segmentu izveštavanja i to je jako dobro. I iz tog razloga, verujte mi, vas čitam ono kao neke dnevne novine koje zaista važe za ozbiljne političke novine. Tako da, tu ste mnogo napredovali, nastavite u tom smeru, a ja ću nastaviti da vas pratim, naravno. Pozdrav za sve čitaoce lista, dnevnog lista Alo. Čestitam vam na jubilarnom 5000. broju i stvarno uživam da čitam vaše fudbalske priče. Veliki pozdrav. Pozdrav za novine Alo i za sve njihove čitaoce, redovno čitam novine Alo i želim da im čestitam ovim putem jubilarni 5000. broj.